Ivana, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Krenulo je? Krenulo. Odavde? Da. Evo, polako, mislim, uradili smo nekih, evo, 600 polja, sad polako nastavljamo dalje. Aha. Do pola smo stigli. Kako vam se čini? Fino, super. To će biti najlepša ulica. Da. Vidim komšije prolaze, pitaju šta se sadi, pa ja da pitam. Samo malo, da ne budem kriv za saobraćaj, nesreću, dođite ovdje. Imamo 4 vrste žbuna, od toga imamo 2 berberisa, crveni i žuti. Imamo 2 zimzelena, to je lonicera i evonimus, tako da kombinujemo to. I imamo, evo, stavljamo neku vertikalu, to su ove tuje smaragd, tako da... To je to za ovu ulicu. Yes. I pravimo ove između staze koje će biti nasute ili malčem ili šljunkom, vidjet ćemo tačno šta ćemo da koristimo od materijala. Rekla si mi da radite i kod Lidla. Jeste, sad trenutno radili smo jutros Branka Radičevića i centar. Sad prelazimo kod Lidla, sadimo drveće. A, već ste krenuli i u Branka Radičevića. Jeste, to smo završili, možete tamo posle da odete da vidite. Aha, gde je to? To ovo sad novo što je radimo. Aha, da. Tu, šta ste tamo sadili? Sadili smo drveće, imamo 4 liriodendrona, 2 piramidalna graba, vidjet ćete tamo, i spali na još treba živa ograda jedna da stigne, tako da to je to. A u glavnoj ulici? Nešto smo radili na Belom trgu, samo dopunu nekih stabala. Umjesto ima prošlo, ovo sad kad je bilo nevreme ove godine, onda nam se jedno drvo nam se slomilo, pa smo to radili zamenu, tako da eto. A hoće li, s obzirom da je sada završena ulica, hoćete li do kraja, do drugog ringa? Hoćemo, to smo počeli, smo isto da kopamo ove rupe juče, tako da će vjerojatno sutra ili vidjet ćemo koji dan nastaviti sadnju. Da, ako vreme posluži, mada najavljuju kišu, šta dalje sledi od sutra? Pa to sad se još uvijek dogovaramo, verovatno će ići to od Ćirila i Metodija i u petak znam da nas čeka 7. juli, to radimo i posle ćemo da vidimo, imamo još neke. Dobro, za ovu nedelju dosta. Dosta, nadam se da je dosta. Od prilike koliko će otići? Kako ih zovete? Stabla, stabljike, lišćari, kako ih zovete? Da mi bude lakše da... Lišćari možete drveć, kako god vam odgovara. Da, dobro. Pa, mislim... Ima stotinu da ćete do tada. Pa, hoćemo sigurno, da. A ovo imate više, ovo imate... Ovdje imamo otprilike oko 2000 i nešto žbunja sad. Tako, oko veše, 2200, 2300, tako nešto. Da, ukupno smo počeli 2700, ali na ovu površinu ide oko 2000 i nešto. I oko 400... Jes, oko 400 drveća, tako da... Drveća, stabla. Dobro.